Nama je ozva sila. Nama je ozva sila. To nama je to i učitkali su nas. Da smo bilo šta rekli protiv takvih pitanja. Onda bude njihov. Onda bude njihov. A mi ćemo tako bude njihov fančina. Ne fan, nego fančina. I radi ono što se nas radilo. Tačka. Ne, kad smo prvi put, Milice, Milice, polako ljudi, ne čujete se ako svi pričate. Svi imamo svoje priče i svi učestvujemo svoje komentare. Svi, svi, evo ovako. Ajde, Milice, reci mi šta je tvoja priča. Moja priča je, moj život je moja priča. Nisam završila.